Ti ako hoćeš možeš bilo šta, brate, ono.
Veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jednu emisiju na Točak. Gost naše današnje emisije je više nego poznati skuteraš, motologer, brat, drugar, prijatelj i sve ostalo. U pitanju je gospodin koji ugasimo samo male tehničke smetnje. U pitanju je gospodin koji veoma je teško da se skupe reči šta bi mogli da kažemo za ovog gospodina, ali kao što svi znate, u pitanju je fucking Riders, tako da, gospodine Filipe, želim vam dobro jutro ili dobar dan, kako ste? Zdravo svima, odlično smo, nikad bolje. Drago mi je, drago mi je. Vidim, spremili ste specijalan neki outfit za današnju emisiju, to mi se veoma sviđa. Da, bezbednost na prvom mjestu. Znači, bezbednost puteva, je li to ona bezbednost kao ovo što se desilo pre... Samo imam pitanje u stvari za vas, je li vi stajete na naplatnu rampu po Novom Sadu i po Kruševcu kad se vozite? Obavezno da. O, ok, pošto znam da neki ljudi kolima prođu po 170, pa rekao da vidim šta i kako. O... Filipe, hvala Burazeru što si gost ove emisije još jedan put. Želim ti svako dobro, nadam se. Nema na čemu, brate, za dobre ljude uvek. Viš da ove loše smo stavili na početak, brate, crnog motoraša, tebe, poslije da ovi bolji. Šalim se, naravno. Ništa, da počnemo ovu našu emisiju, kao što svi znaju, subotom u 16 po evropskom vremenu ili ti balkanskom. Preselio si se u Novi Sad, da završiš master studije. Reci mi šta se dešava po tom pitanju, šta se dešava u tvom životu po tom nekom, da kažemo, privatnom planu. Da, evo ovako što se toga tiče, pošto ima ljudi koji ono nisu upućeni u tu trenutnu situaciju, iako sam ja izbacio klip sa naslovom Preselio sam se u Novi Sad, dosta njih nije pogledalo taj klip, tako da, preselio sam se ovde prvenstveno zbog studiranja, znači upisao sam master, bila je opcija da nastavim to studiranje u Nišu gde sam inače završio osnovne akademske, ali ja to hteo sam malo da promenim. Tako da, u suštini pričat ću ja nešto više o tome u svom motovlogu, ali eto, ajde da kažemo nešto, ono, da otkrijemo neke stvari malo pre, što se kaže, Naravno, ekskluzivno za naravno, ovu ja sam emisiju. samo hteo da ti dam šlagvort za motovlog o kome smo ja i ti pričali, tako da, eto, saznali smo neku malu stvarčicu. Koliko sam video po tvojim nekim klipovima, primetio sam da si prebacio motor iz Kruševca za Novi Sad. I da tvoj motor trenutno zauzima mesto u tvom krevetu, mesto tvoje devojke. Koliko je to istina i da li možda mi kažeš nešto? E pa ovako, jeste da, sponzori koji su sponzorisali projekat, znači Motobike, ponudili su se da dođu kombin da ga prebace za Novi Sad, zato što ostalo je još par stvarčica da se sredi za projekat, da se snimi, a pošto ono, relativno je Novi Sad dalje od Kruševca, ja bih morao vikendom da idem kući da to sredim, i onda jednostavno, nekako je to sve bilo lakše da to se odradi ovde, tako da još jednom, eto, hvala njima puno. A što se tiče toga da je u mom krevetu, pa sad ne znam baš da bi smeo da ti pokazujem ovde, pošto znaš, gledaju i mlađe od 18 godina, pa nije možda baš Naravno, prikladno. ne bismo baš da kvarimo sliku fucking ridersa prema mlađoj populaciji. Opet, vi ste to neki generacijski jaz, koliko ja shvatam, tako da to ćemo ostaviti za privatnost kao one slike što si mi poslao kad dok si se kupao, tako da ja te potpuno razumem. Sa druge ja se izvinjam, u Chicagu je bilo ovih dana hladnije nego bilo gde na zemaljskoj kugli, tako da mi, obični smrtnici, smo malo morali da kažem, napunimo baterije, akumulator, pa malo vidiš kako štucam pre nego što upalim, to jest kašljem, pre nego što krenemo na pitanja neka za tebe i u neku dalju priču. Ja bih samo želeo da kažem, kao što vidite na meni, zvanično ostavljeno je za ovaj live,
KTM Rose Luxerica sa ovim logom ovde. Tu je ova isto KTMR ili tip, ko kako god hoće da čita, ali ovom sada ovde iznanjuje R, isto tako i kačket, tako da ko bude želeo neka se javi kod mene na Instagram KTM Ross i može da dobije malo više informacije o tome. I stvari ima jedno pitanje pre nego što počnem, da li želiš da te oslovljam sa Filipe ili fucking Riderse, kako se osjećaš komfortnije? Meni je sasvim sve jedno, ono, kako je tebi lakše, ako ti je lakše da kažeš Filipe, onda može Filipe, ako ti je lakše da kažeš fucking Riders, onda fucking Riders. Ništa, Dejane, onda ćemo da počnemo ovako. Video sam da si radio dosta projekata tokom zime na svom motoru, da si ga tunirao, da si radio bukvalno remont, ako mogu da kažem, celog motora. Reci mi, dokle si stigao sa tim i da li još nešto planiraš da uradiš na svom motoru što se tiče tuniranja i ako možda otkriješ samo malo, šta je to? Evo ako, naravno, što se tiče tog projekta, on je zvanično i završen, znači sa Karmanom sam zaokružio celu priču što se tiče delova i sponzorstva koje sam dobio od motobajka, tako da ostalo je još par nekih klipova da se snimi u smislu koliko je koštao projekat, šta je sve detaljno zamenjeno, znači neki kao, znaš, retrospektiva celog projekta u tom nekom smislu, a što se tiče daljeg tuniranja, naravno biće i već imamo u planu za sledeću sezonu, tačnije kad prođe ova sezona i kad dođe opet tamo oktobar, novembar, kad je već vreme, da kažem, ne tako pogodno za vožnju, već imamo sponzorstvo koje je za dalje tuniranje, bit će još veći cilindar, bit će još više snage, znači bit će još luđe. Pa to je veoma zanimljivo, mogu da ti kažem, znači taj skuter posle će se tretirati, znači tretirat će se kao 600 na kraju. Neće biti skuter, biće skuter, jedini skuter u Srbiji i Evropi sa 600 kubika. Da. Dobro, sviđa mi se, tako da iskreno nadam se da ćeš uspeti da dobiješ još više sponzora što se toga tiče i da to dovedeš na neki totalno drugačiji level što je mimo. Iskreno ti kažem, ja sam video tunirane skutere i sve to, ali ono što si ti radio i sve te stvari koje si tako detaljno objasnio za neke početnike koji voze motor, meni je veoma drago da ima tako neki edukacioni klip gde oni mogu da se obrazuju i da vide šta treba da se uradi na motoru. Drugo pitanje što imam za tebe, isto tako kada smo počeli da pričamo ja i ti davno, sećam se da ti si imao zabranu da voziš motor, jel tako, iz nekog samo policiji znanog razloga, ali sada je to sve prošlost i sada možemo da te očekujemo kako krstariš Novim Sadom. Da, pa bila je jako glupa situacija zato što nisam zamenio staru dozvolu za novu. I onda su oni meni pisali kaznu kao da ja nisam polagao uopšte, kao da ja nemam kategoriju. I kad sam bio kod sudije za prekršaj, ja sam objasnio lepo sve situaciju. Žena je izneverovala, bukvalno. I ono, napravili smo taj neki, ajde da kažem, zapisnik, saslušalo me sve šta sam rekao, a me to sve zavela i kad je trebalo da stigne presuda, ja sam konto, oslobođen sam, to je to, nema šta. I ono, brate, kazna, ono, 30.000, zabrana 8 meseci, ja posle bio kod advokata, žalio se vamo tamo i na kraju to jebi ga, nažalost, ništa nije ni uspelo. Čak se policija žalila, pazi, čak se policija žalila zašto su mi dali kaznu od 30.000, a ne 100.000. Da mislim tu situaciju kakve su majmunjove. ja mislim da je to toliko prešlo granicu, ja da sam na tvom mestu, ja bi čak ovo odveo do Strasbura, možda čak i u Hag. Da se reši ovo je totalno degutantno pričati o ovakvim nekim temama, gde ti bukvalno posjeduješ komunističku vozačku dozvolu koju ja još uvijek danas imam ovde kod sebe, onu što se otvara ovako ko harmonika, ali dobro, eto, drago mi je da si dobio svoju dozvolu nazad, da možeš kako se to kaže, ispravno pod navodnicima da upravljaš motornim vozilom. Sa druge strane, reci mi, što se tiče tvog nekog daljeg snimanja,
Kao što sam napomenuo svima, znači svaki ljudi koji dođu ovde su totalno drugačiji jedni od drugih i totalno rade neke svoje vlogove, neki svoj način kako to onako njih opisuje i tako dalje. Tako isto si ti jedan od njih, a sa druge strane, reci mi po tom nekom planu, pošto ja znam da ti ne želiš da radiš recenziju motora i tih stvari, šta je ono što tebe najviše privlači da radiš, šta bi volio da nastaviš, da kažem, u budućnosti, da prezentuješ na svom kanalu na YouTubeu? E, pa ovako, što se toga tiče, imao sam u planu da malo povećam aktivnost što se snimanja tiče, tako da, u suštini, sad sam izbagovao malo, pa da, u suštini, generalno, cela poenta mojih motovlogova jeste sprdnja, zajebancija i prenošenje pozitivne energije. Što se tiče same vožnje, čak mi neko mi je komentarisao, a kako to voziš, kakav to primer predstavljaš drugima. Mislim, ja sam i odgovorio na taj komentar u smislu, ja ne propovedam veru, znači, bukvalno neka vozi kako ko hoće, što se mene tiče, znači, ako se nekom ne sviđa, nemoj da gleda. Generalno, znači, zabava, pozitivne energije i dobro druženje su poenta mojih motovlogova, znači da ako je neko smoren tog dana, da kad pogleda, da mu bude dobro, da se raspoloži i da mu se dan popravi. Eto, to je cela poenta cele priče i u suštini to je to. Lepo, lepo, lepo. Zaista može toga dosta pametno da se vidi kod tebe. Inače, ti si veoma mlad dečko, nisi počeo skoro da voziš motor ni da snimaš. Ali ono što, ja sam gledao, ne mogu da kažem da sam gledao sve tvoje klipove, moram da budem iskren, ali sam gledao neke klipe, mislim da sam bukvalno pogledao za mene jedan klip koji je ostavio veliki, veliki, iskreno, najiskreniji utisak na mene je ostavio taj klip, a to bi voleo ti da nam kažeš nešto više, jer po meni legende uvek žive i nikad ne umiru, tako isto smatram da ti misliš o svemu tome, da nam kažeš što se tiče tvog prvog skutera, hoću da čujem od tebe sada lično i ljudi koji su sa nama priču, kako si dobio taj skuter, zbog čega skuter nosi broj koji nosi i da li ikada u budućnosti planiraš da prodaš taj skuter? Ja znam da ne, ali eto, želim to sve da čujemo od tebe. Pre nego što krenemo na drugo pitanje, to jest već treće ili četvrto sad po redu. Da, pa u pravu si, znači legende, znači nikad ne umiru. A što se tiče skutera, to je, pa ajde da kažemo, 7. i 8. razred, tad sam bio klinac i tad su generalno krenuli skuteri da se voze, znači cela ta manija oko dvotočkaša i skutera konkretno i kao i svaki drugi klinac, napržio sam se na skutere, mislim, da imam da vozim, jer, brate, realno cool je priča, znaš, da te sedneš, provozaš se ovde, onda malo, znaš. I sve žive sam smarao za skuter, vamo tamo, da mi kupe, da mi kupe, da mi kupe. I sad fora je bila što moji u tom momentu nisu imali, znaš, para da mi kupe skuter, a deda moj, sa očeve strane, pošto je radio u Rubinu, i kad je pošto već je bio veliko u penziji i sad Rubin je prodavao neke akcije i on je dobio te neke pare od tih akcija koje je prodao i rekao mi je ništa ne brini, kaže Fićo, deda će tebi da kupi skuter, kao završi osnovnu školu, upiši srednju i kao kad upišeš srednju idemo kupujemo, deda ti kupuje i nema greške. I stvarno tako je bilo, ja sam završio osnovnu školu, upisao srednju muzičku, to je bilo u junu, treći, četvrti mi je bio prijemni, osmog je bio upis, i posle, to jest u julu, izvinjavam se, i sredinom jula smo otišli i kupili. I sećam se bukvalno kao juče da je bila, pazi, prošlo je 12 godina bukvalno, a to je bio ponedeljak. Iz nekog razloga nismo mogli u petak da idemo, pa je u subotu tom dedi u zgradi umro neki komšija, pa kao ajde ne valja baš na taj dan da se kupuje ništa, pa nedelja, jel te, ne radi.
I onda, brate, taj vikend je meni trajao ko, brate, godinu dana, znači ja to nisam mogao da čekam. Ljudi moji, taj ponedeljak, kad je došao, u 9 sati se otvarala ta radnja, mi smo bili ispred u 5 do 9 i ono, od tad je krenula cela ta priča. Ja sam normalno zavolao motore, a inače moj dada nije baš gotivio celu tu priču oko motora, zato što kao, a posle 10 godina iskriviš se, vetar te ubije, sve vamo tamo, znaš, nije to kao pravo. I u suštini to je to. I onda iste godine, u septembru, meni deda umre, i ono, to mi je ostala jako lepa uspomena na njega, pored svih drugih ostalih, naravno, ne kažem da je to samo jedna uspomena na njega, a tako da od tad sam nekako odlučio da sve što budem uradio na skuteru bude posvećeno njemu, iz tog nekog razloga, zato što mi je omogućio da negujem ljubav prema dva točka, tako da, eto, broj 22 na skuteru je datum njegovog rođendana, znači 22. oktobar i eto, to je u suštini to. Eto, ja sam znao sam za ovu priču, samo sam želeo da i drugi eto čuju, pretpostavljam da već jesu, ali rekao još jedan put, zaista je vredno da se čuje još jedan put. Sa druge strane, iskreno dok si pričao, ja slušam i na sebi osetim onako kao da se ježim. Isto tako, kao što sam rekao, ono što pitam svakoga, tako ću pitati i tebe, mišljenje o drugim motovlogerima, onima koje poznaješ, o onima koje ne poznaješ, ne moraš da pričaš. Tako da, kao što sam mogao da primetim specijalno, evo, uključio nam se sada motoraš, J1 je tu, ništa, ajde eto, da krenemo od tvog zeme, je li tako? Da, Motoraša, pa eto. dakle, Zema ili ti motoraš bivši 27SJ. To je jedna luda glava. Jedan veliki respekt za tog momka, zato što pomogao mi je kad mi je to bilo najpotrebnije u mom životu. A to je bilo od oktobra prošle godine do krajem novembra. Izašao mi u susret, živeo sam kod njega mesec dana zato što nisam mogao da se snađem za stan ovde u Novom Sadu kad sam se preselio. Tako da ono, veliko mu hvala na tome. Mi se inače još dopisujemo i čujemo i družimo još od dosta ranije, što se kaže, bukvalno još kad je on i počeo sa svojim kanalom. Tako da još od tad smo u kontaktu, evo i dan danas smo u dobrim odnosima i ono, sve Odlično. najbolje. Odlično, odlično. Evo sa nama je J1 koji ovde baca neslane šale na temu Ed fucking Riders, kuvanje, tako da gospodin sa koji gazi sitno u papučama po Majamiju, to jest Floridi, šta imaš da kažeš o njemu? E, pa što se tiče njega, batice do jaja lik skroz, znači, ono, znam još kad smo imali mi tu neku našu grupu na Hangoutu koja je, nažalost, malo ugasila se, što se toga tiče, i ono, baš je bila dobra sprdnja, i što se tiče njega, ono, cool je lik skroz je do jaja, tako da, ono, mislim, stvarno što se tiče edita, nema tu greške, ima dosta i opreme za snimanje, tako da vidi se da se trudi što se toga tiče, ono, kontamo se po Samo nekim stvarima. da nam ne ostane trudan, sve ostalo može da prođe kako treba. Ja mogu lično ti kažem iz mog, zato što sam prošlu subotu u ovo vreme kad sam pričao sa motorašem, brat me je čekao, tako da još jedan put spomenuo sam, znači jedan veliki gospodin, čovek pre svega, veoma, veoma, veoma kvalitetna osoba, tako da ovom prilikom neće ga pozdravljamo, tako da nije ni bitan više, šalim se. Teramo dalje. Dalje iz te grupe imamo uvek neugodnog našeg jednog jedinog koji može da povuče više od mazge, a manje od čoveka, u pitanju je gospodin Biker Baja. E, što se tiče njega, isto bukvalno ono veliki respekt za dečka. Prvo izašao nam je u susret, to jest
na njegovu inicijativu smo Motoraš i ja otišli na Balkan Tube Fest, za neko ne znam, znači skup YouTubera koji se desio prošle godine u BG-u i koji se inače održava svake godine. Tako da ono, bukvalno, jer da nije njega bilo, mi ne bismo tamo ni otišli. Ono, bukvalno petak, subota i nedelja, dinara nismo potrošili, što se tiče hrane, ono, stvarno ništa nije manjkalo. Jedino za gorivo. Jedino za gorivo. Da, ja, jedino za gorivo. Ne, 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 ne mi od događaja koji se desio. Tako da, u subotu večer, ja mislim da je bilo taj incident kada je Biker Baja dobio svoj čuveni nadimak Gurati. I ostale sve istorije što se tiče njega. Jeste, ovaj, ja moram zaista ga pohvalim. Čujemo se ovdje, jeste da je ispalio dole za viđanje, to sam rekao, ali ovaj, ja mu to uopšte ne uzimam za zlo. Ono što moram da spomenem jeste taj dan kada smo se mi čuli, dopisivali smo se na grupi ja, on, ne znam ko je bio tamo, Crni, i Crni me zove na telefon, priča sa njim i gledam ovako kroz prozor i pored arene ovako prolazi, prolaze dva motora. Jedan BMW, onaj GS 1200, ide skroz zaustavnom trakom, neki onako pogrbljen motor, skroz levo u najbržoj traci ide, i ja kažem Crnom, ako brate, mislim da sam video Biker Baju sada je prošao ovdje pored arene. Ovaj, i ja mu šaljem poruku i on se javlja, mu kaže, sad prošao pored arene, rekao, bio je motor pored tebe, kaže, jesu. Kako sam ga ja video, zaista ne znam, ovaj, ali eto, ovaj, ali dobro, vidjet ćemo se ako Bože bude sve to kako treba, ovaj, na leto, jer planiram put tamo. Tako da, ovaj, što se dalje tiče, ovaj, imamo Shone San. Da, samo bih da se nadovežem za Biker Bio, pošto nisam da, izvijem. Ne, taman postao. Isto kad je bilo za taj Korman, kad sam trebao da rešim što se tiče tog projekta, nisam mogao da ga stavim bez tog nekog nosača i sad, kao zinat, u Srbiji nigde ga nije bilo. Imaju ga, ali ga nisu imali na lageru. I ja, ono, preko AliExpress sam gledao da poručim i pošto uplata od YouTube-a, znaš i sam da ide tek kraje meseca za prethodni mesec i ono, bukvalno dok ja to poručim, bukvalno tek sad bi nekad uspio to da mi stigne, pa tek da snimam, da montiram, uglavnom, potrajalo bi. I on se ponudio da mi naruči i kao u fazonu dogovarali smo se da ću ja njemu da dam pare za to kad bude bila uplata, znači ono, nisam stvarno ništa hteo da, znaš. I poslao je on to meni sve i ja sam, kad je bila uplata, isti dan, bukvalno sam mu rekao, ej, daj mi broj računa da ti pošaljem pare, kaži mi samo koliko ti je sve ukupno izašlo. I on nije hteo da čuje i konac je kidao da se naljuti na njega i onda je on rekao u fazonu, brate, kao, meni te pare u životu realno ništa ne znače, plaći, brate, račune, Kiriju, šta god da ti treba, kao u fazonu, znaš. Tako da veliki respekt za njega, veliki respekt. Naravno, tu smo svi da se pomažemo, tako da, što se tiče ovog nekog kruga ljudi, ovaj, iskreno meni su svi dragi, svako naravno na svoj način. Ovaj, ništa, teramo dalje, sljedeći Shone San, isto on je bio sa vama na BTF-u, ali tako? Da, tu smo se i upoznali lično, ono, inače smo se ono, dopisivali, jel te, čuli smo se preko Instagrama i to sve, ali na BTF-u smo se i lično upoznali. Ono, lik je stvarno, ono, do jaja, što se kaže, skroz na mestu i baš me iskreno je oduševio po nekim stavovima kad smo pričali posle, nevezano, nije sad ni bitno. Tako da, ono, vidi se stvarno da je ono, kvalitetan dečko, tako da... Fes. Ovaj, ništa, teramo dalje. Sljedeća osoba, bio je prvi gost ove emisije, u pitanju je Crno dete. Da li si imao njega prilike da upoznaš? Mislim, jesam, vozio ti se sa njim u Beogradu, da. Vozili smo se, da. Što se tiče njega, ono, on je video da sam u BG-u, iscimao me kao, ej, ajde da se vidimo vamo tamo, rekao, ajde, što da ne. I ono, posle mog posla, kad sam završio smenu, našli smo se i ono, provozali smo se, bukvalno, deli na piće, popili, ispričali se. Lik je stvarno do jaja, ono, što se tiče motora i vožnje motora, stvarno, ono, ekstra vozi, nema tu šta da se priča, tako da, stvarno,
Sljedeća osoba, imamo Jovana Dašića. Pre nego što počneš da pričaš o Jovanu Dašiću, ja moram nešto da kažem. Kaži, brate. Juče radim, ja i ti se dopisujemo, ili kad je to bilo preključe, kad si mi poslao sliku koliko si pričao sa Jovanom, u tom trenutku, znači ja sedim, pre mene je ovako jedan veliki prozor, i prolaze ljudi, mušterije, ove, direktori, šta ti ja znam, i vidim sat i 40 minuta pričanja i zarez 37 sekundi, pretpostavljam da su bile onih tvojih iza zareza, a kada si mi rekao... Da, bukvalno ta priča. A kada si mi rekao, kada bude bio gost, kada budeš pričao sa njim, isprintaj neki, to jest odštampaj, neki, kaže, poster koji ćeš da staviš ovdje za sebe i da staviš Jovana ispred tebe da može da joj pričate. A Jovan je jedan bog. Tako da, eto, želim da čujem tvoje mišljenje o njemu. Evo ovako, sad ću ja malo duže o tom čoveku, pošto realno zaslužuje. Mi smo se upoznali na jednom, pa nije moto skup, ali bilo je neko dešavanje u centru grada koje je bilo organizovano, nešto je bilo, imam čak i klip na tog događaja i tad smo se upoznali. I ovaj đavo, i ono, posle toga, ono, u priču neku mic po mic, mac po mac, vamo tamo i mi ono krenuli da se ono kontamo i ono dosta smo se i družili i ono stvarno što se njega tiče promenio mi je neki način gledanja na svet i na neke stvari. Pozitivno je uticao na mene. Ja sam to njemu čak i rekao bio pre nego što je otišao na ovaj Tajland i to kad smo se videli. Stvarno, dosta je uticao na mene i promenio mi način razmišljanja i gledanja na svet i što se njega tiče, ono, stvarno veliki respekt za njega, pogotovo za onaj put koji je odradio oko Evrope, mislim, za tako nešto ipak treba imati hrabrosti i cojones, da kažem, da, to, bukvalno, tako da, ono, veliki respekt za njega. Jovan je jedan sjajan momak, ovaj, pričali smo par puta, isto tako, zaista, ja ne znam koliko ljudi, ja opet, znači spomenuo sam to nekoliko puta, opet moram da kažem, svako od ljudi evo, koji će biti gosti ovoga, svako ima neku svoju posebnu priču i totalno nešto, totalno se izdvaja, ne možeš da kažeš, e, možda su ove dve osobe slične, pa znaš, on ajde, znaš ovo, ali totalno, neko ima, ova ide vamo, radi ovo, ovaj radi ono, ovaj radi ono, znači totalno, meni se ovo zaista sviđa, ovaj, nadam se da mi svi razumeju. Evo upravo pre nego što se vratimo na sljedeće pitanje sljedećeg motovlogera, ovaj, primetio sam da moramo da pozdravimo jednu osobu koja je trenutno, vidim da ovdje ljudi počeli su da mi ispadaju slova iz ekrana što se tiče slova H i ja, moram pozdravimo gospodina Don Serđa, znači brat je jedna velika legenda, tako da ovaj specijalan pozdrav za njega. Ništa, da se vratimo na sljedećeg motovlogera, ako tako može da se nazove. Ovaj, u pitanju je KTM Ross, nemam pojma koliko ti je poznat, totalno, meni totalno nepoznat, brate. Pa pazi, čuo sam za tog lika, ali pravo da ti kažem, bacio sam pogled na njegov kanal, vidio sam da je on tamo ništa, nešto... Ništa, idemo kao... dalje, sljedeća osoba kojim... Ovaj, reci mi što se tiče Gage Motovlog TV. E, što se nje tiče, nju jedino nisam upoznao od svih ostalih beogradskih motovlogera i samo da napomenem, kad smo pričali o Dašiću, evo ja i njegovu majicu nosim trenutno. jedino nisam imao prilike s njom da se upoznam, ali eto sad sam u Novom Sadu, pričali smo nešto, pošto je moj skuter sad tu, ja mogu vrlo lako da skoknem do BG-a, nije to neka velika kilometraža. I sa Biker Bajom sam isto pričao, sa Crnim, sa Johnny Camom, da organizujemo neku vožnju, da se podružimo, tako da što se nje tiče, stvarno, ono, ne snima baš nešto aktivno, ali to kad snima i kad izbaci neki klip, to je stvarno sasvim korektno i volim da pogledam njene klipove, tako da, ono, volio bih da vidim u budućnosti malo više klipova, ako je vreme dozvoli. Naravno, ovaj, sljedeća osoba,
Zaboravili smo, ako sam neko zaboravio, Two Wheels, One Love. E, vidi, ja tog lika sam bukvalno pogledao možda par klipova i ono, skonto sam da je tu naš i izgasio sam, ono, mislim da sam se subscribe-ovo, ali mislim, ne gledam ga. Ne znam, verovatno zato što je ono počeo tek da snima, pa još nije, ajde da kažem, toliko baš i opušten pred kamerama, odnosno iza kamere, pošto je kamera ispred njega. Ali eto, hvala ti što si mi podsjetio, pa ću da odem na njegov kanal da pogledam, da vidim šta on tu radi u međuvremenu, pa Naravno. ono. Isto tako imamo jednog isto mlađanog momka s koga sam ja isto imao prilike da upoznam kad sam bio dole u Srbiji. Znači taj dan sam upoznao Two Wheels, upoznao sam Joviš i Šakali. Znači isto jedan mladi momak koji je počeo da snima, ono što je išao isto motorom za Crnu Goru pa mu je crko motor. Ne znam koliko si upućen što se toga tiče. Da, ja znam tog lika, mislim ne lično, ali pisao mi je na Instagramu, poslao mi je link do tog klipa gde je snimio kako je otišao od Crne Gore sa svojim peđom. Da. Mislim, veliki respekt, veliki respekt. I posle toga, kad smo se čuli, objasnio mi je celu situaciju, kako mu je riknuo motor, vamo tamo, tako da znam o kome pričaš. I eto, u suštini to je to. Samo da vidim da li sam još nekoga zaboravio da spomene, naravno, Johnny Cam, Red Line iz Novog Sada. Inače, pre nego što počneš da pričaš od Red Line-u, stupio sam u kontakt sa njim, momak se javio, rekao je da je samo da se dogovorimo za vreme kad bude bio slobodan, tako da eto moći da vidite Red Line-a na ovom kanalu gde ćemo pričati sa njim, tako da izvoli. Ajde ovako, pošto si prvo spomenuo Johnny-a, i sa njim sam imao prilike lično da se upoznam, pošto sam ja bio u BG-u radio kao kuvar, a njegova profesija je jel te to, on je bio šef kuhinje, tako da ono, viđali smo se par puta, dosta mi je pomogao oko svega toga šta da obratim pažnju, kako, znaš, pošto on, sve stvari kroz koje sam ja prolazio u tom trenutku, on je to već prošao i doživio i tako da iz tog nekog svog iskustva mi je rekao kako da se postavim u celom tom poslu, pošto nije to baš toliko naivno, znaš, jer to je već jedna sasvim druga priča i druga neka dimenzija, tako da veliki pozdrav za Johnny-a i hvala mu na svemu i na svim savjetima koji mi je pružio. Naravno, evo vidimo da se gospodin Jovan Dašić iz sad već ne znam koje države uključio, tako da veliki pozdrav za njega. Pojavi se poput vendete, a nestane još brže. Isto tako, Redline, da li si imao priliku njega da upoznaš u Novom Sadu, da li si imao neki kontakt s njim? Da, bukvalno. Prisan ne, ali ovako. Da, pa bukvalno upoznali smo se kad je Toma dolazio bio sa svojim drugarima do Novog Sada, nešto tipa možda u oktobru dok je još bilo, ajde da kažem, relativno toplo. I on je iscimao bio njega da se vidimo, sedeli smo svi tu zajedno, a on i ja smo se posle, samo on i ja smo se videli, zamolio sam ga da mi pozajmi kameru, zato što se ova moja nešto bila zeznula, da ne smaram sad o tome, da snimim eto par klipova, pošto sam tad doterao sprinta i rekao ajde da ne propadne, znaš, da bar snimim neki klip, što se kaže, iz Novog Sada. I dečko mi je pozajmio svoju GoPro kamericu, izašao mi u susret, ono, posle toga sam mu rekao častim pivo, posle smo se videli na pivu, sedeli, pričali, skroz korektan momak, stvarno svaka čast, tako da, ono, sve najbolje. Dobro. Još moram spomenuti jednu malu jednu osobu koja će biti na ovom kanalu. Alajde, eto, verujem da si ga pogledao. Njega sam ostavio za kraj zato što je on jedan veoma veliki gospodin pre svega. Mnogo je lud. Znači svi koji budu ovo sad što ja pričam moći da vidite sledeće subote, pošto ta osoba će sledeće subote biti naš sledeći gost na ovoj emisiji. To jest, takav je plan, zavisi od njegovog posla, da li će biti kući ili ne. Ja ću se čuti i to ću objaviti tokom nedelje. U pitanju je Kamion King ili
poznati Jemkura. Tako da, da li imaš, reci mi, molim te, neko mišljenje o toj čudnoj, veoma čudnoj, ludoj osobi? E, vidi, zanimljiva je stvar što sam ja video da mi njegovi klipovi izlaze u Recommended još odavno baš još odavno, ali nisam nešto baš ono ulazio, pošto ono, konto, video sam da su mu klipovi jako dugački, znaš, kao Kamion King, konto sam to, znaš, nisam imao, da kažem, neke predrasude, ali jednostavno nije me zanimalo, znaš, i nisam ni ulazio. E sad, kad ste ga spomenuli u nekom od prošlih ovih emisija, i rekao, aj baš da uđem da vidim o čemu se tu radi, i mislim da sam pustio jedan klip, nešto, da li je o BMW-u nešto pričao, da je uzeo nekog BMW-a, i nisam se nešto baš zadržavao na tom klipu, ali vidi se da je okej, da je okej čovjek i ono. Lik je vrhunski, moram ti priznam, čuli smo se, pričali smo, uopšte ne želim da mešam u celu ovu priču, koje kako, kažem, nacionalno opredeljen i tako to. Čovek je vrhunski, veoma veliki zajebant, moj posao i tako to mi dozvoljava da imam telefon ispred sebe dok radim svoj posao i radim i pustim njegov klip koji traje sat i nešto i bukvalno je smejanje i mogu da pogledam sve, tako da zaista treba malo vremena da se pogleda da vi shvatite ko je u stvari ta faca iza koja to faca stoji iza tog kanala, ali tako da kažem, sledeće nedelje Emkura sa nama ovde specijalno, tako da neću puno da pričam o tome, vidjet ćete. Tako baš, u sledeću subotu baš ti da pomno ispratim. Isto tako, verujem da nisi možda čuo za ovog momka, upravo pitao sam i Jemkuru, pitao sam sve ljude, ako imaju nekoga koga znaju ko se bavi motovlogom, ko je veoma, da kažemo, preljen prema tome ko snima, ko voli to i da radi onako kako treba da radi, njega ćemo pozvati ovde. U tom slučaju je jedan mali momak iz Hrvatske koji ima, ne znam, 17 godina ili 18, davno isto počeo da snima. U pitanju je Leon Višić, čini mi se, možda sam pogrešio. Tako da njega ćemo isto pozvati, pa ćete imati priliku i njega da eto, malo bolje upoznamo. Inače, vozi cross, znači nije na ulici, po šumama je, tako da veoma zanimljivo. To bi bilo to što se tiče pitanja i motovlogera. Šta sam još teo da te pitam? Da, pošto, evo još koji je danas, danas je 2. februar, upravo se napunio 18 godina pre 2 dana i veoma mi je drago da možeš sad izađeš u kafanu, da popiješ čaj, da si dobio vozačku dozvolu nazad, tako da zaista se nadam da ćeš to uspeti iskoristiš na najbolji mogući način. Pred sam kraj ove emisije želim da te pitam još jedno pitanje, vezano je za snimanje, za tvoj kanal. Reci mi neke tvoje dalje planove, možda nešto u bliskoj budućnosti, što se tiče da li će biti nekih dual vlogova i da li imaš tako nešto u planu. I reci mi šta se dešava sa momkom, tačno ne mogu da se setim kako mu je ime, koji je snimao na početku sa tobom. Evo, ajmo prvo da kažemo za tog dečka, odnosno hashtag K ili ti Kevin, pošto mu je to ime. On inače ima kafić svoju Kruševcu, tako da ono, posvetio se tome i ima dosta obaveza oko njega i nažalost ne stiže baš da se bavi YouTube-om i snimanjem klipova, tako da eto, to je što se njega tiče. Znači ono, ima dosta obaveza i jednostavno ne stiže. A što se tiče snimanja i svega ostalog i planova nekih za ovu sezonu, da, bit će dual moto vlogova, znači samotorašan će biti, on ima takođe ovu komunikaciju, tako da bit će ono legitimnih dual vlogova. Tu je Redline, ono isto, pričali smo ono, kažem ti, kad smo sedeli, kad smo pili pivo, organizovat ćemo neke vožnje, ima tu još par nekih ljudi iz Novog Sada sa kojima sam se čuo i video, a takođe su na YouTube-u, znači tek su počeli mladi momci, ono,
tako da biće svega i svačega, znači dosta mogućnosti i novih prilika su mi se otvorile kad sam došao ovde, tako da publika definitivno može da očekuje kvalitetan kontent ove godine. Znači 2019. godina po svemu sudeći treba da bude tvoja godina, ako sam dobro razumeo. Da, neću ništa da pričam unapred, pošto znaš i sam kako to ide, znači neću ništa da baksuziram, ali takođe i što se tiče, ajde da kažem, imam u planu put za Crnu Goru skuterom, pa eto, vidjet ćemo i to da ostvarimo. Što naši kažu, o tome po tome. Tako je. Ništa, ajde malo da pogledamo šta ljudi ovde pišu po komentarima, da li nas vređaju ili nam čak šta više šalju pozdrave i poljupce. Da vidimo. Ljudi dosta komentarišu ovu veoma neugodnu duksericu na meni, koji kažu svi znaju, znači sa prihod ovoga, od ovih dukseva ide za decu bolelu od raka, tako da to je cela poenta koja stoji iza ovog duksa i ovog čketa. Evo Jovan Dašić nam se javlja, pozdrav za njega. Ako je da postoje za mene, koliko se ne godinima se radi. Da vidimo. Sad ne znam da li je ovo pitanje, Nikola Radojičić pita kako ti je tamo, kad ćeš da registruješ Hondu, a ja ću da vidim kad ću moj skuter. To je verovatno pitanje za Jovana Dašića, pošto ja Hondu nemam. O, verovatno, tako da. Da vidimo. Iskreno kažem, ne vidim puno nekih pitanja, ali vidim da ljudi eto samo pozdravljaju, mašu rukama, mašu prstima. Tako da dobro, ostavit ćemo to. Ja bih htio ovo samo da kažem par stvari o ovoj tvoj emisiji, podcast, live show, talk show, kako god hoćemo. Izvoli, slobodno. Stvarno sviđa mi se ideja iza svega ovoga. Kao što sam rekao malo pre, kad si me pitao za jedana, ako može uopšte da se menja po padežima, po licima, pošto ta naša, ajde kažem, grupa, ono, bila je onako dosta aktivna i samo odjednom prestala onako da živi, tako da na neki način ti sad, ja ovo sve doživljavam kao da nas okupljaš opet sve zajedno i veliki respekt za sve to i sviđa mi se ideja i svaki put kad me budeš pozvao, ukoliko me opet budeš pozvao, ja ću da se odazovem, tako da stvarno emisija i ideja iza svega toga i ideja iza dukseva i kačkijeta je stvarno odlična, tako da veliki respekt za tebe i eto, to je to. Hvala, bit ćeš pozvan, naravno, opet u emisiju, kako Teša Tešanović, stavit ću samo broj 8 iznad tvoje slike u gornjem desnom uglu, tako da, pred sam kraj emisije, da li imaš neki zanimljiv vic da nam ispričaš? Zanimljiv vic? Da. Sad, znaš kako kažu, kad ti kažu aj pričaj vic, brate, ne možeš da se setiš nikako, a ovako kad kreneš, brate, bez veze, ono možeš da pričaš do ujutro. To je to. Ništa, eto, došli smo pred sam kraj emisije. Pre svega, želeo bih tebi da se zahvalim što si izdvojio vreme da dođeš u emisiju, da podržiš ovu emisiju, da čujemo neke utiske sa tvoje strane, da prebaciš tu neku pozitivnu energiju koju posjeduješ na mlađu populaciju, kao što si ti, kažem, napunio 18 godina pre 3 dana, 2 dana. Isto tako, želim ti sve najbolje što se tiče tvojih studija u Novom Sadu i da se bezbedno voziš i ove godine na svom skuteru koji si doterao do 99% maksimuma. Hvala ti što si bio u ovoj emisiji i nadam se da ćeš doći opet. Jedno pitanje jedan je postavio među vremenu, kao da nema skuter, koji bi ti motor kupio, realno očekivanje, realne pare, ne snovi. Znači, definitivno super moto, znači i definitivno neka Husqvarna. Gledao sam bio jednu 610 i to je motor koji
ajde da kažemo, nije race supermoto gde se servisira po radnim satima, nego je, ajde da kažem, za svakodnevnu eksploataciju, ako tako mogu da se izrazim. Tako da što se tiče održavanja nije baš toliko agresivna kao i ovi ostali supermoto motori, tako da ono, generalno su mi supermoto tip motora ono skroz do jaja, nisu teški, jednocilindraši, obrtni moment u niskim obrtajima, bukvalno kao bicikla sa dosta snage i bukvalno nema tih prepreka i terena gde to ne može da prođe, tako da Ja se nema kraja zabavi na tom motoru, bukvalno. iskreno nadam da ćeš što pre da uspeš da pretvoriš sanu javu. Tako da iskreno taj 701 koji ti voliš Husqvarnu, imao sam prilike da probam taj motor, moram ti priznam da je veoma bolestan. Mnogo je bolestan motor, tako da dobrodošao u svet KTM-a. Pa da, Husqvarna 700 kc zapravo nosi KTM-ov 690 SMC-R motor, tako da, jer je sad pod vlasništvom KTM-a i nosi identičan motor kao taj KTM, a sve ostalo je Husqvarnino ogibljenje itd. itd. Ništa, Dejane, hvala ti puno za još jednu emisiju. Hvala što si bio sa nama. Inače, ko nije znao, gospodin sa moje prednje strane je gospodin Ivan, koji je iskoristio priliku da dođe i podrži ovu emisiju. Hvala mu puno. Tako da, Filipe, sve najbolje ti želim u tvom daljem snimanju. Hvala ti što si bio gost ove emisije i vidimo se sledeći put. Ćao. Hvala puno, ćao.